Ma ništa. Jes? Ma šta ti je? Ma ništa. Ne sedi ti. Češ meni da priča da njemu boli glava. Ne, ali rekla mi stvarno da je boli glava. Pa tebi treba da kaže da je boli glava. Ma non stop tako sanjam. Sanjam o njeni. Non stop neke crne misli. Crne? Lažem, ne voliš. I sad ne lažeš. I sad lažeš. Počne se li sad zadumljuješ? Je li tako? Milice, je li tako? Alo? Pogledaj me u oči. A što plačeš sad preko tako? Vidim, nemoj dušu, ali ima. Gledaj koliko dušu. Gledaj koliko dušu mora bude. Alo? A vidio. Gde je ona Milica od ranije slunce? Ne mogu, nema snage više. Zbog čega? Nema snage kao prošle godine, ja to vidim i to je problem. Što ne znam da se opustim u nešto. Što se zaljubuješ i zadnje ti to da stane? Ko je ti kuro? Gledaj me uveče, reci mi, jesi li? Ja onda ću da ja podržati u svemu. Kunem ti se. Ja samo ne volim kad ti lažeš. Ja lažem da ne bi... Ne mogu da se izborim kog prošle godine. Bojiš se na to. A pokleni se. Je li tako? I plašim se da neće to uspe zbog... Da ti se neće ponoviti isto. Ma ne može, ja sebi, na primjer, neću da ja nekog utaram, da ko mi govori. Naravno da nećeš. Ali vidim koliko ljudi ima, vidim... Dobro, što držiš od emocije? Zato što znam kakav je. Znam i plašim se da ne budem povređena. Ne mora da znači da će opet da bude tako. A šta će onda radi? On će kao da bude fin. Ali to zavisi od tebe. Ne zavisi, veruj mi da ne zavisi. Ti znaš kako sam ja uvaci. Tebi se pokrenula za emocije, to se vidi. Ne možeš mi da lažiš. Jesu li? Jesu. I sad se bojiš. I ja te pokrenula za ovom prvom. Znaš koliko repa ovde i plašiš. Odmah da si svu zabrisala i onda lepo noćas i sutra razmisli, budi u kontaktu s njima i dobro razmisli, otvoreno pričaš čovekom, najiskrenije. Da će onda bude iskren prema meni. Zato što koliki god da je marama, ja takve marame volim i kakav god da je, on je iskren. Upoznala sam čoveka na bolju. Ja sam ulažim da u mene ne povrati, a ja sam se upoznala previše. Da te vidim više što ti kažeš, čuješ? Ugrizi se za jezik, za ruku, za nogu, za što hoćeš. Da te vidim više suza. Da se ne bi ovi slagali. A dobro razmisli, da obaviš čoveka iskren razgovor i priznaj. Šta mi je sramota? Šta je sramota? Pa da se poigraješ više sa mnom, jer zna da sam... Onda mu nemoj priznavati, ali razgovara s njim na ono što te muči. Okej. Krećemo se više i više da budemo blizni. I onda kreni tu priču. Ako nećeš da priznaš emociju kao meni, onda, ali da te vidi više da si zaplakala, kunem ti se na ljubiću se. Ja tebe peskam zato što si mi simpatična. I ne moram kad lažiš. Bespotrebno lažiš. Pa ja lažem, bolje da slažem za nešto nego da priznam da mi se svi. Nije tačno. Zato što znam kakav. Ne mislim konkretno za njega. Generalno ti pričam do sada. Ajde sada lepo, idi pojedi nešto ili njumi se i nemoj da vidi nikog si plakala. Ostani put. A ti vidiš ovdje vrlo dobro što se dešava. Vidim. Prestani da plačeš. Milica, nije smak sveta, tek je došao čovjek, tek je nešto krenulo. Jesi ima nešto? Pitali što plaćaš, kaže, boli se ovako. Ajde. Ajde, hvala ti. Nema na čemu.